Neka ba, malo neka zasnima ba. Večera u restoranu. Ćeš se ubit? Ne ubićeš, šta ti? Čipe ne pol, čoveč. Ali si izgleda ko riba. Gotova. Uđi ubit ribu, jebo. Ubio si je već. Već je tu. Nije živa. Ubi ribu. Ribu bacio, ja. Jeli? Zabao si joj kičmu. Pisao. Da, ne mora. A to ti je loša. Pa iz tog prije. Pa nije, da ne isto jedi. Rano, živa je. Živa je, ali živa je. Jel živa? Sad ćemo ponovo, sad ćemo crno.